Sada ćemo igrati sa ovim. Ponovo ćemo. To imamo. Onda sam zadao jedno nešto komentara. Zakala pa sam gledala nešto košnice i zatiče u auto. Okej, sada ću previše. Koji sam ja potvorio lišća. Čekaj, sekunde. Još 3 runda ćemo odigrati. Ćemo još jednu i...
I poi sono divertimenti. Poi to stičevi videa, nadam se da ste uživali, vidimo se uskoro, čao.